Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i vi gledate emisiju Komentar. I večeras moja gošća je jedna izuzetno hrabra dama koja je evo, od maja meseca 2021. godine pa do sada žrtva neverovatnog verbalnog linča i diskriminacije na osnovu fizičkog izgleda. Da, potpuno neverovatno u 21. veku. Njenu priču ćemo čuti večeras, a i čućemo kako da se zaštitimo od svega toga i kako da prepoznamo da li smo žrtva i digitalnog nasilja između ostalog, pošto to sve ima veze jedno sa drugim. Moja gošća večeras, Nina Mitić, pomoćnica ministarke za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Nina, dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče, hvala na pozivu. Prvo ću da ti pitam da li si dobro? Sad sam dobro. Kad smo pričali prije emisije i kad sam ja konstatovala da izgledaš dobro posle svega što se dogodilo, ti si rekla pa eto, izgleda radim na bol. Dopala mi se ta rečenica koliko god bila strašna i rekla si da nasilje nikad ne prestaje. Da li je to zaista tako? Da, nažalost je tako. Prvo, imamo određen stepen tolerancije. I određen period mora da prođe, dakle to se svima dešava. Ovo nije jedinstven slučaj, nažalost ovo se dešava svakome, dok prvo shvatite da ste žrtva nasilja. E onda dolazi moment da to sebi priznate. Da, ja sam žrtva nasilja. Bez obzira koji je oblik nasilja. Dalje to, ja sam doživjela digitalno. Ali digitalno nasilje, pogotovo u tehnološkoj eri, u 21. veku, verujte, može da se ravna i sa fizičkim i sa psihičkim nasiljem, maltene da su isto ravni ili bilo kojim drugim oblikom nasilja. I onda kad shvatite da ste zaista žrtva nasilja, onda treba da odlučite šta sad. Neka preporuka je, ja mogu da pričam iz svog ličnog iskustva, ali ne da iskustva sa ženama, dugogodišnjim radom sa ženama koje su žrtva nasilja. Ja sam, kao što znate, u oblasti ljudskih prava od 2017. godine i, nažalost, od tada pa do sada mnogo slučaja je prošlo nekako kroz moj život i sa mnogo slučaja sam upoznata sa strašnim slučajima, da nekad pomislite, ali u stvari uvek pomislite, to meni ne može se desiti. Eto, to je možda najveća greška, jer uvek može da vam se desi. I ne bira ni vreme, ni mesto, niti pol, niti veroispovesti, niti nacionalnost, niti vaš socijalni status. Dakle, nasilje može svima da se dešava i uglavnom vam se desi u nekom određenom momentu vašeg života, u nekom obliku. Meni se desilo, dakle, od maja prošle godine krenulo putem društvenih mreža, u početku bezazleno. I na to u tom momentu nisam obraćala pažnju. To je bilo u eri donošenja zakona. Uvek se, u principu, kada se priča o ljudskim pravima i sve ono što se podrazumeva, u stvari najteže, najmanje se podrazumeva. I nešto što je drugačije ili što treba da vas pomere iz nekog već ustaljenog kalupa, uglavnom izaziva pažnju. E, tako je i zakon o rodnoj ravnopravnosti, izmjeni i dopune zakona o zabrani diskriminacije. U tom momentu smo radili zakon o istopolnim zajednicama. Zaista izazvao ogromnu pažnju i u tom periodu moje ministarstvo je bilo u žiži javnosti. I nekako, pošto se radilo sektor za antidiskriminacijom politiku i napređenje rodne ravnopravnosti, na čijem sam ja čelu, upravo ovi zakoni, nekako i prirodno bilo da se ja negde najviše potkačim, s obzirom da sam i javnost izlazila, da objašnjavam zaista koje su pogodnosti tih zakona. Tako da negde je bilo prirodno da krene ta artiljerija na mene i tako je i krenulo. U početku sam zaista mislila staće. I nisam htela time da se bavim. Imala sam toliko svojih i poslovnih obaveza i privatnih obaveza da sam zaista nisam htela da ulazim u koštac sa tim. Čak je poverenica za ravnopravnost polova skrenula mi pažnju. Ona je tada reagovala i stala u moju odbranu. Međutim, i sugerisala mi da treba da pokrenem proces i tako dalje. Međutim, ja u tom momentu nisam to uradila. Da li je to pogrešno ili nije? Sad s ove perspektive, u stvari ja nemam odgovor na to pitanje. Samo tada nisam bila svesna. To je jedino što imam odgovor i što mogu da kažem. Onda je prošlo jedan vremenski period, po društvenim mrežama to se negde gomilalo i to je tako krenulo, dok nije eskaliralo krajem godine u određenim našim nacionalnim medijima, što je mene zaista zaprepastilo.
Prvo me zaprepastilo način, malo licemerno, u eri strašnih događaja koje su zadesili Srbiju. Aj, samo se vratimo par meseci unazad, da smo imali samo ubistvene mlade youtuberke, upravo zbog digitalnog nasilja. Da smo imali celu onu epohu, nisam prijavila, da je 20.000 žena učestvovalo i upravo govorilo o raznim oblicima nasilja i šta su sve proživljavale. Ono, dolazim u situaciju da se napada osoba na osnovu svog fizičkog izgleda. Ovo što sad to nije bitno da li je fizički, znači na osnovu nekog svog ličnog svojstva, koga nikoga ne dotiče, to je isključivo moja odluka i moja stvar, ili lica, mislim, na koga se to odnosi. A da paradoks bude, najveći lice koje je zaduženo za izveštavanje, mislim, vezano za mene, za rodnu ravnopravnost i za borbu protiv diskriminacije. To je neki ozbiljan paradoks bio, da se na toj osnovi, po toj osnovi napadam. I ne da mi je onako poražavajuće bilo da dugogodišnja saradnja sa određenim medijima, dakle sa nekima se znam i lično, da niko nije pozvao i teo da čuje moju stranu. Ok, ako su smatrali to dobra priča, ako je to bio senzualistički naslovi, ako to u nekom smislu bilo čitano, gledano i prodavano. Da, izostala je ta objektivnost. Objektivnost izostala. Na sve to, par dana pre toga, određeni mediji, baš ti koji su objavili moje, odnosno prepiske sa društvenih mreža vezano za mene i za moj fizički izgled, su licemerno govorili za borbu protiv digitalnog nasilja, stop nasilja na ženama i tako dalje. To je bio period i aktivizma, 16 dana aktivizma. Dakle, to je bio taj period. I onda dolazimo u jednu paradoks situaciju da to počinju da objavljuju mediji. E sad, čak ni tad me to nije toliko uzdrmalo, negde moj posao je javan i nažalost prolazimo kroz razne faze u životu. Onda spremno si na to. Tako je, ali uvek ne možete prosto da ostanete imuni kad se to dotakne vaše porodice. Onog momenta kad je moja majka zaplakala i onog momenta kad je moje dete zaplakalo i doživjelo vršnjačko nasilje u svojoj školi, tad sam rekla dosta je. Sva pravna sredstva koje mogu, neću se boriti na način na koji se oni bore, zato što to govori o njima, ne o meni. Ali kao državna funkcionerka verujem u državni sistem, verujem u ono što država pruža i verujem u naše zakone. Na kraju krajeva bilo bi licemerno, zakon o rodnoj ravnopravnosti i zakon o zabrani diskriminacije se upravo radio u sektoru na čijem sam čelu. Bilo bi suludo da ne odreagujem i da ne pokrenem ceo postupak. Taj postupak je doduše dugotrajan, ne može se rešiti odmah. Ja jedino što sam rešila odmah, to je da sam poslala pred tužbu svim medijima koji su objavili u zahtev da sve što su objavili poskidaju. Moj demant objavi i izvinjenje prema meni objave, što je svako uradio, zato što su bili svesni da ukoliko to ne urade, ne zato što su društveno odgovorne, ne znam ja šta, nego su bili svesni ukoliko to ne objave, znaju da je moj sledeći korak tužba i to bi sigurno bila tužba, jer niko nema prava na takav način da se ophodi prema jednoj ženi u Republici Srbiji. Apsolutno, potpuno je besmisleno da nekoga zbog fizičkog izgleda zapravo napadaš. Ali ovde stvari kulminiralo, stvari kada je neko uzeo tvoju fotografiju sa društvenih mreža i u Photoshopu je predimenzionirao. Da, i napravili su stikere na Viberu. Mislim, samo ne znam da je to jako kažnjivo i da su ogromne kazne za počinioca. I ja sam i jednom prilikom izjavila da idem do kraja. Dakle, procedura je pokrenuta u javnom tužilaštvu i Ministarstvu unutrašnjih poslova, Odeljenje za visokotehnološki kriminal. Onog momenta kada poverenica je reagovala, Zaštitnik građana također je reagovao i onog momenta kada budem skupila svu dokumentaciju, tada idem na sud. I rekla sam, idem do kraja. Želim ovo da istiram do kraja, jer dosta očiju pred u mene. Mnoge žene su mi se obratile da prvo pitaju kako, koja je procedura, kome da se obratimo, kako da se zaštitimo, jer žene doživljavaju razne stvari, neprijatne stvari koje u principu stide se da podele. I onda kada shvate da nisu usamljene, nažalost, i da nisu same, otvore se. To je bilo more podrške, pitanja. Verujte, ja sam u jednom momentu nisam stizala da odgovorim na sve poruke.
gledala sam svima da odgovorim i 99% slučajeva sam zaista izašla u susret. Ako nekome nisam, ovim putem se izvinjavam, slobodno neka ponovi poruku, to ću rado uraditi. Ne da i moj posao je i obaveza da upravo pomognem pre svega ženama, je negde to sfera u kojem se i bavim, i svakako žena u muškom svetu, znam šta sam se prošla kroz život i satisfakcija je imati priliku da radim na unapređenju položaja žena u Republici Srbiji. To je svakako i vid psihičkog nasilja, to smo i rekli na početku. Dakle, ono što se tebi desilo događa se i ženama koje su u braku ili bilo kakve vrsti zajednice. Dakle, kada nekog maltretiraš po takvoj osnovi, po osnovi diskriminacije, dakle, po fizičkom izgledu. Pa bilo kom izgledu, uglavnom... Bilo gde da si, dakle, da li si u vezi ili si u braku, je takođe nasilje. To nema veze uopšte koji je vaš status. To što nema veze koji je status, niko nema prava da vas maltretira. Ni jednom obliku. A posebno neko ko te ne poznaje u ovom slučaju. Pa dobro, ljudima je verovatno lakše da... Kome je uopšte bilo interesu to da uradi i zašto? Pa ajmo da pustimo nadležne organe da vide onog momenta kad budem dobila ime i prezime. Da li je to samo zato zbog posla kojim se baviš ili samo zbog fizičkog izgleda ili postoji nešto treće tu? Ne, statistički podaci inače govore, ovo su svetski statistički podaci, nekako cijela ova era i tehnološki napredak nije zahvatio samo Srbiju nego i ceo svet. I upravo ti podaci nam govore da su žene i devojčice 27 puta više ugroženi od muškaraca i dečaka na internetu. I da uglavnom se napadaju žene prvo koje imaju svoj stav. Žene koje se bave i taj stav javno iznose. Često kad imamo svoj stav i mišljenje, to se često i kosi sa mnogim drugim stavovima i uvek nailazite na isto mišljenike. Ja sam uvek za to i podržavam jedan dobar društveni dijalog. Ako ćemo da se vređamo i da po bilo kom ličnom svojstvu, zaista smatram da to ne vode nikuda. A sad ću vam i reći zašto to ne vode nikuda, jer su nesvesno napravili problem Republici Srbiji. U tom momentu Evropska komisija je odmah reagovala. Morate da razumete da sam ja izvestilac. Mislim, prosto neko ko je na nacionalnom nivou odgovoran po pitanju ljudskih prava. I onda dolazimo u situaciju da međunarodne institucije odreaguju, su upoznate sa slučajem. I ja se zaista desilo nešto nevjerovatno u mom slučaju, to je da su se digle i ujedinile i institucije državne i nevladin sektor. Uglavnom nailazimo na to da nevladin sektor osuđuje. Ali ovdje se desilo da su me podržali i neviđeni broj građanki i građana. I kad se to ujedinilo, to je postalo neuzostavljivo. I kad iz jednog ličnog rata pređemo na jedan ovakav nivo, to nije dobro za Srbiju. Jer Srbija je zemlja koja ide putem prosperiteta. Srbija je zemlja koja je pokazala da i tekako želi da unapredi zemlju po pitanju ljudskih prava. Da nije tako. Niz promjena koje vlada Republike Srbije unela od, da kažemo, posljednjih deceniju, govori da je to tako. Dakle, samo formiranje Ministarstva za ljudske i manjinska prava i društveni dijalog govori da je to tako. Usvajanjem krovnih zakona po pitanju ljudskih prava govori da je to tako. Imamo sad, usvojili smo i strategije za rodnu ravnopravnost i antidiskriminaciju. Evo sad ćemo u narednih mjesec dana i prateći akcijni planove. Toliko je dobrih stvari urađeno. Ajde da ne dozvolimo da ovakve, slobodno možemo kažemo gluposti. Jer želim da verujem da većina ljudi koje su ovo uradili napisali da to nije Srbija. Da to zaista samo nekolicina ljudi i da naš narod gleda drugačije. Prosto želim da verujem da smo mi tako društvo. Ovdje je specifična stvar što su se pojedini mediji zajedno sa jednim delom opozicije udružili u tom žestokom napadu na tebe, pa su onda kada si stala u odbranu predsjednika Vučića i njegove porodice takođe ovako isporučili niz uvreda na tvoj račun koji se samo nadovezao upravo na ovu prvu priču o fotografiji i o zloupotrebi, dakle, nečijeg identiteta. U svakom zlu postoji nešto dobro, a to dobro je da smo otvorili jednu ozbiljnu temu, da se Ministarstvo za ljudske i manjinske prava i društveni dijalog ozbiljno
pozabavilo s ovom temom u smislu da smo organizovali... Ali mediji nisu svojom etikom zapravo... Ali ajmo da utičemo na to, ne možemo samo da kritikujemo, ajmo da malo iznosimo sada pozitivne stavove i da ih uključimo sada, da ih uvučemo u celu našu mašineriju, da podržimo sve ove aktivnosti koje ćemo imati u narednom periodu. Imali smo zaista fenomenalne konferencije, dijaloge, imat ćemo sada, to ćemo možda da sada pričamo u nastavku emisije, ali zaista je važno da se skupe sve relevantne državne institucije, da svako iz svoje nadležnosti kaže šta može da uradi, šta ne može da uradi ili šta nije njihova nadležnost. I zaista gledamo da okupimo nevladin sektor i mislim da Ministarstvo ljudske i manjinske prava i društveni dijalog zaista pokazalo jednu društveno-socijalnu odgovornost da želimo da čujemo svakoga. Da nije bitno ni koliko su nam drugačija mišljenja, da zaista ništa nije bitno. Bitno je da se ta mišljenja iznesu, ali argumentovano. I zaista imamo dosta da naučimo i od državnih institucija, ali i od nevladinog sektora. I ono što negde dogovor bio i sa ministarkom Čomić, to je da i poznate ličnosti pozovemo. Dakle, ličnosti, ja sad ne mogu da otkrivam, to ćemo negde pred samu tu konferenciju koja će se održati 24. februara u Palati Srbije, pozvaćemo žene koje su preživele nasilje, ozbiljno nasilje, i fizičko i psihičko nasilje, pa sa posljedicama čak i silovanja, da žene, čak će biti određene žene iz grupe Nisam prijavila, koje će iz svog ličnog iskustva, jer najbolje je tako. Znate, ja koliko god da se bavim ljudskim pravima i koliko god da znam zakone, koliko god pokušam da razumem žene koje su preživele nasilje, u stvari nikad nije isto kad vi sami doživite nasilje. I to je jedan osjećaj prvo sramote. Sramote pogledati svoje najmilije oči. Sramote izaći na ulicu. Uvijek se pitate šta sam ja to pogrešila? Gde sam ja to pogrešila? Da li sam dala povod? A zapravo niste vi problem. Problem je to što radite, problem je to što mislite, problem je to što iznosite u javnost. Ali to me nije zaustavilo i neće me zaustaviti. Možda mi čak i dalo mnogo više snage, jer znači da dobro radimo. Znači da nešto korisno radimo. Svaka promjena izaziva tektonske poremeće i prosto, ali da nije primetno i da samo prođe onako da niko nije uvideo u stvari šta vi radite, možda onda to znak da mi ne radimo dobro posao. Ovo je sasvim nešto suprotno, znači da radimo. I vjerovatno same žene možda nisu svesne pogodnosti koje su prethodna godina donela, a verujem da će naredne godine doneti. Ali evo, kroz jedan određeni period biće, eto, bilo jedno blesavo ministarstvo i Ministarstvo ljudske i manjinske prava i društveni dijalog, i imalo je snage, volje i pre svega hrabrosti da pokrene neke promjene. Pa evo, kada je riječ o nasilju nad ženama, gde je Srbija sada trenutno, kolika je stopa nasilja, i pretpostavljam da je u padu u odnosu na prethodne godine, što negde jeste bio i zadatak i cilj i vašeg ministarstva, i dosta se radilo na tome. Tu su i sigurne kuće sada u većini gradova. Pa evo da... Statistički gledano... Bilo je zaista tragični događaj u posljednjih godina, kada je riječ o ženama, bez obzira, kažem, na postojanje sigurnih kuća, ali... Da. Generalno gledano, čisto da kažemo... Pa, ja sam ne znam i ne bi smela da iznosim činjenice koje nisam 100% sigurna, ne znam na kom smo mestu. Dakle, to prosto ne mogu da iznesem tu informaciju, ali ono što mogu da iznesem, to je da iz godine u godinu Srbija ima manju stopu zabeleženog nasilja sa smrtnim ishodom, i samog nasilja i nasilja sa smrtnim ishodom. Negde je prošle godine bilo na godišnjem nivou ubijenih, čini mi se, 26 žena. To je opet visok broj. Pa da, zapravo ni jedna žena ne bi trebalo da strada. To bi bio uspeh. Nažalost, žene reaguju kasno. Prvo, opet se vraćam na početak priče, nisu svesne, misle proći će. Voli me, omaklo mu se. To je rečenica koja prolazi konstantno. Ali verujte, nikad neće stati. Ko vam udari jednom šamar i ko drekne na vas i jednom, taj će se drati na vas konstantno. Ko vas udari jednom, to samo može se završi kobno. To je jako važno da se zna. Da, nikad ne stane. I uvek je samo gore. I treba u tom momentu saseći. E sad, dolazimo do momenta da mnoge žene ne mogu da saseku zato što nisu finansijski samostalne. To je krucijalno. Obrazovanje i zaposlenje. Kada to imate,
Ne mora to obrazovanje da bude i visoko obrazovanje, prosto nemamo svi uslove da završavamo fakultete, ali to može da bude u vidu neke prakse. Dakle, ima toliko stvari koje žena može da radi i da zaradi za sebe i za svoju porodicu. Treba da osposobimo, nađemo načine i mehanizme kako da osposobimo socijalno ugrožene žene. Ili je to krucijalno, ukoliko one nisu finansijski nezavisne, uvek se vraćaju nasilniku i nevjerovatno, evo čak neki podatak iz Sigurne kuće je da se žene koje završu u Sigurnoj kući, dosta njih se vrati nasilniku i uglavnom dobiju još jedno dete da bi se nakon određenog perioda ponovo vratilo u Sigurnu kuću sa još jednim detetom. Zapravo to je jedan krug koji ne prestaje i to je suština. Raditi na sebi i prijaviti nasilnika. Ne možete da očekujete da država radi svoj posao ako niste prijavili. To prosto ne može država da radi za vas. Da, mnoge žene su u strahu zapravo kako? Da prijave. One ima dosta tog prikrivenog nasilja, čak i roditelja. Da, recimo, dece koje maltretiraju svoje roditelje. Mislim da je tu najviše se skrivena ta vrsta nasilja. Tako je i zakon o zabrani diskriminacije. Anti-aging je negde, bili smo fokusirani na upravo na taj segment, je nekako starija populacija zapostavljena, a zapravo toliko nasilja se vrši na starijom populacijom. Nekako odbačene su i od društva i od sistema i od svoje porodice na kraju krajeva. Starački domovi su prebukirani i često nemaju ni sredstava da upravo i plate dom ili recimo dešava se nasilje da staratelj celu platu, penziju u stvari uzima da bi ne znam, kupovao lekove ili brinuo. To je starija osoba zapravo ne brine nego se te pare potroši. Tako da to je jedno uzročno-posledično nasilje koje trudimo se da nađemo pravi način da to zaustavimo, ali opet napominjem da nismo sve mogući ukoliko se nasilje ne prijavi. Da, tu je bitna saradnja sudstva, policije i naravno vas kao ministarstva gde je to i najvažnije. Rekla si jednu bitnu stvar, ja ću opet ponoviti jednom kada vas neko udari, uradit će to i drugi put. Prosto i kad povisi ton, ja mislim da je i to znak za uzbunu. Tako je. To možda govori da će se nešto kasnije desiti mnogo gore. Da, Ministarstvo pravde imalo nedavno, ja nisam išla na te kurse, su išli zaposleni u sektoru antidiskriminacije i rodne ravnopravnosti i organizuje se zaista jedan odličan seminar upravo kako prepoznati nasilnika. I neverovatno kad sam pročitala te skripte, u stvari koliko smo u moru seksističkih naslova, poruka, senzualnih tekstova, oguglali. I koliko uopšte ne razaznajemo i ne prepoznajemo. Čak i kad to je... čujemo recimo da kod komšije se dešava tako nešto, često neće pa, zato što i to se dešava, nažalost, zato što pogotovo recimo u manjim sredinama nećemo da se petljamo, neću da ja imam problem sa tim. A zapravo ako se oglušimo o sve to, mi smo saučesnici. I apel je evo, za sve građanke i građane da ukoliko uvide da bilo koja osoba, ženska, muška, dete, dakle bilo ko doživi bilo kakav oblik nasilja, da urgira, da prijavi. Da... To je potpuno anonimno, koliko znam. Može da bude anonimno da... i ne mora da bude anonimno. Evo daću vam jedan paradoks opet iz ličnog primjera. Ja sam imala jednu situaciju da sam pre par godina renovirala svoj stan i da sam imala, evo sad ću ponoviti, 74 prijave od strane stanara. Što je bilo strašno. A ispod mene je bio bračni par koji se sad odselio, ja ne znam šta se sad dešava sa njima, koji su živeli, gde je prvo krenula njihova priča sa svađama. I sad, pošto neminovno tanki su zidovi ne mogu da ne čujem, to je krenulo sa dranjem. Njegovim kasnim dolasima, u vidno pijanom stanju, to se čulo po njegovom načinu ophođenja i razgovora sa svojom ženom, do momenta dok nije krenuo da je udara. I da je to tako bilo strašno, dakle, da užasni urlici i zvuci su bili, da neverovatno da niko nije reagovao. Ja sam prijavila pod punim imenom i prezimenom.
Nije mi bilo, ja u takvim momentima prosto smatram da je to moja obaveza. Pričamo o periodu, čak i ja se tad nisam ni bavila ljudskim pravima i uopšte nisam imala veze, dakle, ali sam osjećala prvo jednu, pa društvenu odgovornost. Je bi volela sutra da, ukoliko ne daj Bože se to meni ili mojim najbližima desi, da to neko uradi, jer zaista možete spasiti nekom život. Jer nasilnik u momentu, prvo kada vidi nadležne organe, svako ima strah. To ko kaže da nema, to sigurno nije istina. Na nasilje nikad ne odgovarajte nasiljem, to se ne radi tako i to samo izaziva još groznije stvari. Ali kultura, ljubaznost i nadležni organi itekako mogu da zaustave nasilje. Evo sad dolazimo do toga kako prepoznati nasilnike, ono što smo počeli da pričamo pre par minuta, pa evo da se vratimo na tu temu kada si proučavala šta je ovako najopasnije i gde je to u stvari najskrivenije kako da... Uvek imamo te simptome, ne znam, pogledaš li drugog, sad citiram, dakle, pogledaš li drugog, ubiću te, ne smaš da budeš ni sa kim, ti si samo moja. Znači, sad pričam o partnerskim odnosima. To su znači u početku samo reči, ali to nisu samo reči. Ne, ne, to nikako nisu samo reči i kad malo se udubite sve te reči, shvatite u stvari koliko je loše to. I koliko zaista niko nema prava da kontroliše vas kao punoletnu osobu, da možete da razgovarate, da iznosite činjenice, stavove, da razmenjujete informacije, ali niko nema prava da kontroliše vaš tog dana, vašu noć i ono što vi želite da uradite. Tako da žene nekada greše, smatraju voli me ljubomoranje, voleti nekog ne znači biti ljubomoran, voleti nekog znači razumevanje, pažnja i razgovor. A voleti nekog ne znači ljubomorisanje, scene, svađe, pogotovo ne udarci i tuče. I da li je sad lakše zaštititi se od nasilja na društvenim mrežama, recimo to digitalnog, od ovo koje se dešava naravno u partnerskom odnosu, iz prostog razloga što mi možemo da isključimo, je li tako, da izbrišemo profil na Facebooku ili danas nema na Twitteru, ali na Instagramu? Ali ostaje. Pa, komplikovana je procedura. Dakle, a sad ću objasniti zašto je komplikovana. To zaista nije do organa Republike Srbije, državnih organa Republike Srbije. To je zaista procedura je prosto takva. Evo recimo konkretno za Twitter. Twitter je dakle sa američkog tržišta. Vi da bi mogli da uđete u ošte, ajde kažemo moderni izraz da hakujete, vi morate tražiti odobrenje od američke vlade. I onda dolazimo u jednu situaciju, a to može traje mesecima. I u stvari to se čeka. Onog momenta kada Ministarstvo unutrašnjih poslova dobije odobrenje, onda je lako da urade posao. Ali oni ne mogu samo inicijativno da krenu da hakuju, jer bi to zaista prvo bilo protipravno. Tako da to je jedna procedura koja koči, pa ne znam, TikTok je Kina. Pa i to dugo traje. E sad ako imate sklop, ja recimo sam imala sve društvene mreže. I Facebook, i Instagram, i Twitter, i TikTok. Tako da možete zamisliti koliko to može. Ovo može traje sigurno i do godinu dana. Na to sam spremna. Dakle, i to vas negde i upute i otvoreno vam kažu pripadnici unutrašnjih poslova. Prosto bilo bi nekorektno od njih da ne kažu i da vas ne upoznaju sa cijelim sistemom. A neverovatno je koliko god, evo opet se vraćamo na to koliko god radili i poznavali državni sistem, to je kao stvari kad vam se desa ovakve stvari, u stvari shvatite da ne znate baš sve. I da ne znate u principu, sem iz knjiga i sem iz slova zakona, u stvari kako je to u praksi i kako je to u proceduri. E sad onda dolazimo do toga i recimo tu smo imali jednu sjajnu ideju, u stvari u krivičnom zakonu da se, do duše, govor mržnje se smatra krivičnim delom, ali je teško dokaziv. To je isto poprilično problem dokazati. Ali i da se način ovakav hejtovanja na samim društvenim mrežama u stvari ubaci kao krivično delo. E, ali ovdje se tretira u Srbiji kao prekršajno delo. Kad bi se tretiralo kao... Ali je teško prepoznati, je li tako? U tom virtualnom svetu dok plovimo... Pa, znate šta, sve što ima veze sa vašim ličnim svojstvom smatra se digitalnim nasiljem. To su nedolične poruke u inboxu, ili tako? Ne, tako je, tako, ne znam inboxu, nego... Bilo kako vređanje smatra se jednim vrstom nasilja. Sada, da li to ima elemenata za krivično gonjenje ili za prekršajno, opet ne da bi bilo najbolje da sve bude krivično, pa po krivičnom da rangiramo dalje kaznu u tom smislu. Verujte da bi to imalo više efekata jer zaista uzela maha. Pojedinci smatraju da imaju sva prava ovog sveta. Pa nemaju sva prava ovog sveta. Nemaju. I može se doći do njih.
i postoji način da se dođe do njih. Pravni način postoji da se dođe do njih, a onda nastaje problem. Ali dobro, evo, pustit ćemo nadležne organe da, opet i uvek napominjem, ja zaista verujem u državne organe, verujem da država pre svega štiti žene, da ne samo žene, nego i, da kažem i ugrožene građane, dakle i građanke. I da ne samo po pitanju mog slučaja, nego po pitanju mnogih drugih slučajeva, da ćemo na ovakav način da stanemo na put. I to je jedini pravi način. Koliko god je stresno, recimo ja po sudskoj osnovi tužbi, izvinjavam se, ne može država da procesuira, nego moram ja po privatnoj osnovi. To su sve dugotrajni procesi, skupi procesi. Ali se nećeš zaustaviti, kao što pa si ne, rekla, sigurno dok se to neću. Ne sigurno neću. I evo jedna, i to je zaista sjajna odredba u izmenama i dopunama zakona zabrane diskriminacije koja je usvojena u maju prošle godine. A to je vezano za rad poverenika, dakle da je ojačan rad poverenika i tu smo u dogovoru sa poverenikom u stvari preslikali te odredbe iz zakona određenih zemalja iz Evropske unije, se pokazalo kao primjer dobre prakse, da poverenik može da sam pokrene tužbu i da sam procesuira ceo proces, dovoljno je dakle samo da mu žrtva nasilja da odobrenje i da on može sam da pokrene postupak. To je zaista sjajno, ako ima, i treba ipak da imamo u vidu da, pogotovo ako pričamo recimo sa građankama i građanima sa lokala koji nemaju prostor sredstava, a možda ni hrabrosti, znate, za ovo treba ozbiljna hrabrost. Trebate da prolazite kroz sve. Znate, kad vam neko kaže, meni su recimo rekli, obesit ćemo te na Terazijama. Sigurno nije dobronamerna poruka i sigurno ne mogu da budem srećna ako vam je to neko napisao. Pritom znaju i da radim. Tako se... Poruka je negde napisana na društvenoj mreži? Na društvenim mrežama. Ne, društvenim mrežama i to je onda kao bilo smešno. Mislim, to su kao komentarisali da je to, ne znam, eto, vama to smešno da nekoga želite da obesite na sred Terazije. Tako da, a verujem, sad negde stavljam svoj primer, jer je možda lakše razumeti kada ovako govorite jednostavnim jezikom, da ne pričamo o zakonima i pravnim jezikom, lakše negde da približimo celu temu ljudima, dakle, naravno da to ne smo se piše, da ne smo se pomisli, a kamoli da se napiše, i pravni sistem postoji i evo, neka budem ja dokaz toga da postoji. I kome se obratiti ukoliko smo žrtva digitalnog ili partnerskog nasilja? Da li i dalje postoji SOS telefon kao što je svih godina ili sada postoji neka... Morate lično da odete. Treba. Dakle, pri Ministarstvu unutrašnjih poslova, to je odeljenje za visokotehnološki kriminal. Lično se odlazi, lično se prijavljuje, kao fizičko lice prijavljujete. I tada onda dajete na taj način nalog pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova da reaguju i procesuiraju. Imate i u tužilaštvu odjeljenje za visokotehnološki kriminal. Sve to možete čak i da zaobiđete, da sami prijavite sudu, što možda nije preporuka. Najbolje da svi rade zajedno i da sve institucije rade zajedno, zato što se tako lakše dolazi do podataka i možemo lakše dođemo do krajnjeg korisnika, što jeste poenta. Poverenica za ravnopravnost polova obavezno i zaštiti građana. To su neke institucije i naravno naše ministarstvo koje je i tu uvek negde i skrećemo pažnju, napominjemo, zaista otvoreno 24 sata, 7 dana u nedelji tokom cele godine. Eto, čuli ste kako možete da prijavite. Ja ti stvarno želim sve najbolje u ovoj borbi i da stvarno istraješ do kraja i da dođeš kod nas da vidimo kakav je epilog cele stvari i da li će to da prestane zaista posle toga. Pa ako pomognemo, izvini sad što te prekidam, ako pomognemo jednoj ženi sa ovom pričom, mi smo zaista uradili posao. Verujem da mnoge žene se pronalaze u ovome. Mnoge upravo uvrede na kontu, pogotovo fizičkog izgleda, idu u smislu osvetničkih fotografija. To je da li u vidu više partnera ili ljubomornih prijatelja ili ljubomorne rodbine, nebitno sada koje. Danas sve to može da se lepo izmontira. Tako, tako je. I često, naravno, se upravo video snimci i fotografije postavljaju bez pristanka svih aktera na tim fotografijama. Tako da apel je ženama da... Ne, mislim, kada kažemo, kao, uglavnom pitaju kad nasilje prestaje. Ja ne mogu da budem optimista i da kažem nasilje prestaje. Kad imate posla sa nasilnikom, vi morate budete svesni da on neće stati, ali možete vi sebe da menjate
i možete da se prilagodite celoj situaciji i da prosto nađete načine i mehanizme kako da se odbranite. Da sad ono puknete prstima i nestane nasilnik, to prosto, kako da vam kažem, bilo bi negde i neozbiljno s moje strane da kažem. Ali mi žene smo sve moguće. Mislim, zaista kada nešto želimo i hoćemo, mislim da smo u stanju da promenimo svet, a ne takvu jednu situaciju. Samo trebamo da nađemo pravi način u pravom trenutku. Moja preporuka je i preporuka samog ministarstva je da pravni lek bude za to. Nikako nemojte da uzimate stvari u svoje ruke. Obratite se pre svega svoje porodici. Ukoliko ne možete se obratiti porodici, sigurno imate prijatelja kome možete se obratiti. To mi je prvi stepenik. Dakle, obratite se onom kome verujete. Tu ćete uvek naći podršku. Kad imate podršku tu, kad ste tu jaki, vi možete sve. Da, potom onda i nadležnim institucijama. Nedavno si učestvovala na konferenciji Vojvodina 2022. Tako. Tu je bilo reči i o ženskom preduzetništvu. To je ono što smo i pričali malo pre, što je preduslov da bi žena bila u ovom svetu slobodna. Ja sam bila u panelu 5. Nezavisna i, pa da, da kažemo, da. Šta je plan? Panel 5 je bilo reči o rodnom budžetiranju, što je jedna sjajna odredba koja je Srbija uvela od 2016. godine sa zakonom o budžetskom sistemu. S tim da je ostavljeno taj period prilagođavanja do 2020. godine. Sad smo već kompletirali sve i manje više svi korisnici budžetskog sistema su uvučeni u sam taj sistem i oni, dakle, kad planiraju budžet, moraju sistematizovano, dakle, da odvoje određena budžetska sredstva vezano za rodno budžetiranje. Što znači rodno budžetiranje? Mi imamo prakse da imamo i manje muškog sveta zastupljeno, dakle manje zastupljenog pola. To je suština zakona i negde kad se donosio zakon o rodnoj ravnopravnosti, uvijek su napadali zbog žene. Ne, mi gledamo i mi smo ozbiljna institucija, bavimo se statističkim podacima koje Zavod za statistiku jasno iznosi. Žene su te koje su manje zastupljeni pol, statistički gledani. Nama su to jedini relevantni podaci. Da li to neko misli? Da, deo javnosti ne misli tako. Kažu čak da je štetan zakon o rodnoj ravnopravnosti, da je prilično feministički, da čak i rodno senzitivni jezik je ovako vrlo toksična stvar i da ovaj zakon zapravo postiče što više razvoda. Evo, ja sam našla, recimo, taj podatak da zaista deo javnosti se tome protivi. Sad, da li je u pitanju pogrešno tumačenje? Ne, nije pogrešno. Pogrešna interpretacija? Ja sam imala čak na jednoj televiziji nacionalne frekvencije duel, dakle, vezano za zakon o rodnoj ravnopravnosti i gde je bilo reči o rodno-senzitivnom jeziku. Iako to nije suština zakona, ključ zakona je da budete ono što želite. Dakle, ako ja želim da me oslovljavate sa pomoćnica, vi morate mene da pitate da li ja to tako želim. Ako ne želim, ako želim da sam pomoćnik, to je isključivo moja odluka. Ali mora da bude moja odluka. Kao što ja, ako, na primjer, želim da budem novinar, nikome neće... Tako je. Ali moraju da vas pitaju. Zbog toga. Mislim, neću snositi posledice ako želim da budem novinar, a ne novinar. Ne, ali moraju da vas pitaju. Dakle, i to ništa nije pogrešno. Ako je to greh, mislim, ja zaista, dati nekom šansu da bude ono što jeste, smatramo da je vrlina zakona, a ne mana. Znači, zakonski je uređeno, ali imate tu slobodu da, dakle... Pritom, za rodno-senzitivni jezik... Kako će neko da vas... Da, za rodno-senzitivni jezik imamo prilagođavanje 4 godine. Mislim da možemo da nađemo i tekako rešenje za takve stvari. Prosto postoje neke odredbe u zakonu koje ne mogu odmah da stupe na snagu, ali postoje odredbe u zakonu koje tekako su odmah stupile na snagu. E, to što je odmah stupilo na snagu, to je izazvalo veliku pometnju, iako je to skriveno u moru tih licemernih poruka. Poenta cele priče 40% manje zastupljeno polo. Znate, vi kad imate, evo, sad ću i bit ću otvorena i reći ću slobno, pošto smo najviše napad imali upravo od Srpske akademije nauke i umetnosti SANU-a, vezano za zakon, gde su pisani peticije, sad ako se malo vratimo, gde su pokušali da vrše pritisak na predsednika da ne potpiše i tako dalje. I potajno su se nadali, u stvari nije čak ni potajno, to su javno izneli. Da ne potpiše predsednik i da vrati zakon na ponovno razmatranje. To predsednik naravno nije uradio i hvala mu na tome što je prepoznao važnost ovog zakona. To je problem. Evo, hipotetički gledano, da li je realno da u SANU postoji 10% žena koje su članice SANU-a? Da li mi želite da kažete da Republika Srbije nema dovoljno akademkinja, umetnica, profesorki
ja ne želim da verujem u to. I to sigurno nije tako. Evo, na prošlom izboru stvarno ni jedna žena nije izabrana. E, to izaziva problem. Što će zakonski morati da uvedu 40% kvote manje zastupljenog pola. Ne samo oni, svi, i političke partije, i zaista mislite da su svi dobronamerno prihvatili ovo. Zato se vodi ta polemika. E, sada, dolazimo do toga, ne treba kvota, ali ja sad vas pitam, kako drugačije? Ajmo prvo kvotama da nadomestimo taj jaz, rodni jaz, pa ćemo nakon toga, druga faza je da vidimo gde smo pogrešili. Dakle, kako da sada da premostimo taj jaz u smislu profesionalizma i zaista, pa znate kako, mi bi najviše vole smo mi društvo koje bira po tome da je neko kompetentan, obrazovan za određeno zanimanje, za određeni posao. Ali to nije tako, to u praksi nije tako. Evo, daću vam sada primjer. Ja sam trenutno na doktorskim studijama i upisala sam drugu godinu doktorskih studija, evo sad u septembru, gde sam dobila list papira da upišem. Između ostalog, pitanje je bilo da li sam udata, razvedena, koliko imam dece, da li planiram decu itd. Mislim, da li možete misliti meni to da neko postavio, pritom zakon usvojen, stupio na snagu. To više niko ne sme da vas pita. Zato što to nije nešto što treba da predeljuje da li ste vi dobar radnik ili ne. Vas treba da karakteriše vaša struka, ono što ste završili i vaše radno iskustvo. A da li ćete vi da za godinu dana, dva meseca, tri meseca ili pet godina ili nikada nakon potpisivanja tog ugovora odete na porodiljsko ili na bilo koje drugo bolovanje, izvinite, to ne treba nikoga da se tiče. Već isključivo to će bude vaša odluka. I pogotovo imamo sada niz mera i za natalitet, da podizanje nataliteta. Mislim, kontradiktorno je da na ovakav način diskreditujemo žene. I dolazimo, pogotovo u sferi privatnog sektora, dolazimo do toga da ni jedan privatnik neće, recimo, na odgovornim funkcijama, u državnim institucijama, dakle, platni razredi u smislu plata, da kažem, zato što je državni sistem takav, pa ne može da bude drugačiji, pa možemo slobodno kažemo da su isto plaćeni žene i muškarci. U privatnom sektoru verujete da to nije tako. Statistički podaci nama govore da to nije tako. I da uglavnom su muškarci na ozbiljno visokim funkcijama u smislu, ne znam, izvršnog direktora, generalnog direktora i tako dalje, jer privatnici prosto ne žele da zaposle ženu koja će potencijalno u jednom momentu da im ode na bolovanje. I da kažemo samo još jednom, Vojvodina 2022. Šta će konkretno biti ovako u pripremi kad je reč o ekonomskoj podršci ženama? Da, pa Vojvodina je... Da, kroz neke projekte i poslove na ovdje. Vojvodina je uvek prednjačila po pitanju ne samo ženskih prava, nego zaista oni su onako možda i najodgovorniji. To je neverovatno kako sa Vojvodinom zaista nikada nismo imali problem, pogotovo recimo kad je reč o ženskim organizacijama. Verujte, to je toliko i ne da vam je srce puno i interesovanje je ogromno. I nije sramota ne znati, sramota je praviti se da znate. I toko su se raspitivali i želi do napred i tako dalje. I nije slučajno što je upravo sekretarijet za financije pri AP Vojvodini dobio i tu nagradu, godišnju nagradu za rodno budžetiranje, što je zaista jedna sjajna vest i govori u stvari koliko su društveno odgovorni. Vojvodina obećava i mnogi opštine bi trebale i boga mi morale da se ugledaju na ono što Vojvodina zna, može, a boga mi što radi. I evo, za kraj ću samo, Tvita, moram to da pomenem. Moram. Postala si polaznik 11. klase visokih studija bezbednosti i odbrane. To ovako uvek dobro zvuči kada su žene u celoj toj priči. I kako zvanje ćeš da dobiješ kada završiš to i šta ćeš konkretno raditi? Kako ćeš moći da ga primeniš? Mislim, odlično ide uz sve ovo što ti se dešava. Da. Danas smo... Na prirodan sled. Pa dobro, ne da je moj lični. Ja sam kao dete generala i dete iz vojne porodice i vojnog okruženja. Uvek mi bila i želja i volja. A ne da vam je ovaj čast da služite svoje zemlji. Nije mi se pružila ta situacija tokom života, ali evo, nikad nije kasno, tako da sad mi se otvorilo kao državna funkcionerka. I evo, nevjerovatno, danas smo pričali sa fenomenalnom profesorkom Violetom, inače dekankom na jednom fakultetu, inače koja radila, bila je jedna od ekspertkinja na zakonu o rodnoj ravnopravnosti.
I da je ona rekla, čast i zadovoljstvo mi je što pre par godina nismo imali ni jednu ženu za polaznike, ali evo sada i možda nedovoljno, pošto imamo od nas 11, dve žene samo, smatram da je to i dalje mali broj. Ali mislim da ovde nije toliko problem do samog sistema u Ministarstvu odbrane, čak što više mislim da nije problem, zato što vas ovde delegira vaš pretpostavljeni, mene je delegirala moja ministarka. Tako da mislim da možda žene odbijaju da uđu u sistem bezbednosti i odbrane, a zapravo učenje o geopolitici i učenje o međunarodnim odnosima i samoj diplomatiji na nivou bezbednosti i odbrane je nešto što je prvosvrsishodno, nešto što u momentu, u stvari, ono, nisam prepoznala. Toliko se toga dešava kod mene, a ja nisam prepoznala znake, a to je zato što nemam dovoljno informacije i znanja. I onda kad vam ljudi koji su dostojni i koji prosto imaju neverovatno znanje, kad vam to pokušaju da prenesu, prosto ne možete da upijete njihov dugogodišnji rad za 6 meseci koliko traje ovaj, ta obuka, ali već sam se uvukli u sistem. Evo sad imamo sutra izlaganje prvog rada, konkretno moj zadatak je da odnosima Turske i Balkana, verujte, toliko sam radova morala da pročitam i da izučim da bi uopšte mogla da uradim jedan svrsishodan rad i u stvari sam shvatila pa Bože, koliko se ovo prožimo kroz istoriju Srbije, a da možda to čak nismo ni svesni, koliko i dalje ogroman uticaj Turske, a da možda to nismo ni svesni. Evo, to je samo jedan primer. Zaista je prvo čast i elitna, to je pre svega najelitnija škola pri Ministarstvu odbrane. Svako ko ima mogućnost, ne da bi preporučila da ide. Ja sam i htela pre par godina da ide, međutim, eto, nije mi se ukazala prilika. Opet, nikad se ne zna zašto se nešto dešava. Da, ne postoje slučajnosti. Bićeš vojni ataše, je li tako? Pa, dobit ćemo i srebrnu sablju i bit će svečana dodela i srebrnu zvezdu i to treba da uruči predsjednik Republike Srbije. Moj sin mene, on je onako preponosan i, ovaj, i onako ovaj, pita me, pa mamo, ću moći to ja da vidim. Nadam se da će ga pustiti, s obzirom da je maloletan, nadam se da će ga pustiti naravno skupštinu da prisustvuje tom činu. Ali velika čast i zadovoljstvo i ukoliko želite, možete zaista da pokupite jedno neiscrpno znanje koje ne možete ni da čujete ni da vidite. I tu je prava jačina, ja bih rekla, svake žene. Da, ali moramo mi da iniciramo. Mene možda ministarka ne bi preporučila za Vojnu akademiju da nisam ja pokazala interesovanje. Tako je. Dakle, moramo malo žena sa kuraže. Prvo i moramo mi da se solidarišemo. Često se dešava, i uvek kažem, nemojte da kudite neku ženu, podržite je. Doći ćete vidjeti tu situaciju kada vas neko neće podržati i bit će vam krivo, bit će vam teško ako ste odbačeni od društva. Prosto to je jedna situacija koja, da se mi malo više solidarišemo, mislim da bi bila mnogo jače. Ne treba da se bojimo neznanja, ali u znanju je moć. Znate, i onda može da vam se desi, svašta u životu može da vam se desi i da prosto je jedna amplituda koja prosto možete budete i gori i dole, to je prosto je situacija takva i takvom vremenu na kraju krajeva živimo. Ali kad imate znanje, vi znate da za vas uvek ima posla. I da zaista ne može ništa toliko strašno da vam se desi. Jer imate u rukama zanat. I šta god da radite, radite časno i pošteno i radite na sebi. I kad tad će se pokazati rezultati. To je odlična poruka za kraj. Hvala ti puno što si bila moj gost. Ja sam to oslavljavala sa ti zato što se dugo znamo. Da, naravno. Mi smo drugarice. Zabude kod gledalca. Pa ćemo da se vidimo, naravno, kada Sigurno. Se bude završila cijela priča, možda i pre toga, pa da vidimo dokle slučaj stigao. I još jednom, puno uspeha ti želim. Naravno, hvala da istraješ u svemu tome. Hvala puno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.